poz i poz. Znači, ljudi, danas vam snimam jedan oprošteni video. Zašto? Zato što prestajem da snimam. Zato što ne mogu da snimam na ovaj kanal. Zbog naloga. Nalog mi se pokvario. Vrata će budu otvorene. Zbog nalog mi se pokvario. Moram da ga izbrišem, napravit ću odmah posle ovog novi. Kanal će da se zove Serbian Creators. Znači svi se subscribeujte. Snimat ćemo isto kao i uvek skečove, gameplayeve. Možda gameplayeve na kompu. Ali znate onakve da snimamo posle stativi, ovako snimam i vidiš. I onda svašta ću snimati, eksperimente isto. To je dodatno i parkour je dodatno. Tako da, to bi bilo to. Izvinite, subscribeujte se na taj kanal, a mi se vidimo